Poštovani gledalci, počinje čas vibracije, frekvencije i energije. Pomoć nam stiže profesor Miroslav Tadić, kome sam ja lično jako zahvalan na ukazanom poverenju i moje lično zadovoljstvo da pričamo možda posle 36 godina, što bi se reklo, jer ova naša emigrantska priča se svela na ovaj sto. Dobrodošao. Bolje našo. Zamisao ovih teslinih termina, frekvencija, vibracija, energija, nekako teško se spoznaje, a ti si čovek iz muzike koji isto može da razmišlja o tom univerzumu na toj temi, pa sam tu hteo možda kao profesora da preispitam u tvojoj spoznaji, u tvom radu, kako ti gledaš iz svoje perspektive, da kažem možda iza gitare, u toj tim terminima frekvencija, vibracija, energija? Pa možemo da pričamo baš o gitari, zato što ovih poslednjih čak 20 godina ja sam počeo da se bavim gradnjom gitara. Znaš, tako da mi je taj svet i čak sa te malo, sa te fizičko-akustičke strane relativno poznat i totalno fascinantan. Mm-hmm. Znači, ako pričamo o vibraciji, znači vibracija žice je u pitanju, meni je potpuno fascinantan taj mehanizam kako nastaje zvuk kod gitare. Znači, čak i ako gledamo to čisto na nekoj naučnoj bazi, u isto vreme postoji tu mnogo nekih, rekao bih čak mističnih nekih nadrealnih stvari. Znači, prvo sama ideja da je zvuk kretanje vazduha, znači promjena pritiska u vazduhu u određenoj frekvenciji, je li tako? Mm-hmm. To je ono, za mene to ono luda stvar. Isto kao kad pričamo o struji, kao sad neki molekuli tu koji putuju kroz metal, šta znam. Nema fantastičnije stvari od toga. Znači, ovo čime smo potpuno okruženi sve vrijeme. Znači, sad mi pričamo, ti mene čuješ, znači, vazduh se pomera, tebi on zatreperi bubnu opnu i tako dalje. To je ludo. Tako da mislim da vrlo zanimljiv je taj spoj nečega što je ono potpuno konkretno i što je merljivo sa naučne strane, a sa druge strane je potpuno u isto vrijeme potpuno fantastično. Kao, ko je izmislio to, kako je uopšte moguće da te stvari postoje. Tako da, ja mogu na te termine koje si pomenuo da gledam i sa, kao, sa te neke naučne, konkretne strane i potpuno sa te neke strane, ako pričamo o vibraciji, kao da muzikom pokrenemo vibraciju u nekom drugom, znači da dodirnemo nečiju žicu koja će onda da zavibrira, meni tu praktično ne postoji granica. I stvarno to je neki fantastičan svet od same konkretnosti instrumenta. Znači, ima žicu koja onda pokrene tu drvenu ploču, koja onda pokreće vazduh koja je unutar te kutije, znači unutar ove kutije, i onda ta muzika izlazi do slušalca, putuje kroz prostor, kupi te neke druge zvuke koji su oko nas i stiže do slušalca, i onda u slušalcu budi ono neki svet koji je meni nepoznat. Znači, sad ako ja udarim neki akord, u nekome to može da probudi sećanje na, mm-hmm. na nekoga, sećanje na neki događaj, neki miris, neko mesto ili šta znam. Da. Tako da, puno je bogatstva u tim terminima. Ima tu dosta terminima. I filozofije, i fizike, i nauke, i da kažem, hteli ne hteli, ja i ti smo u godinama da možda moramo da se dotaknemo te neke filozofije života. I sad imaš ono što se kaže da se okreneš, šta ti se sve dešavalo i na tvom putu, i gde sada sedimo i tako dalje. Šta je tvoja prva filozofija i ta etika, i sa kim bi mogao da se možda, da kažem, identifikuješ u smislu da kažeš ovo su principi moga života koje ja mogu da se usagledam kako sam se na neki način proizveo, ko sam i šta sam?
Pa, to su vrlo, znači, vrlo, vrlo ozbiljno pitanje, ali ako me pitaš za neku osnovnu filozofiju, znači nešto, ajde, šta bi ja savjetovao nekom mladom muzičaru koji sad počinje, to je da ono što je najvažnije, to je raditi ono što čovjek voli da radi. Hmm. Znam da to zvuči ono kao pa da, normalno. Međutim, ako pogledamo oko sebe, ima puno ljudi koji veći deo dana provode radeći ne baš ono možda što najviše voli ili ono što bi volili da rade, da bi u nekom drugom trenutku mogli da rade nešto što vole. Međutim, ako se čovjek bavi nečim što voli, znači ako se radi o mladim ljudima koji tek počinju, znači koji hoće da studiraju nešto ili koji hoće da nauče nešto, onda to što čovjek voli, to će najbolje naučiti. A ono što čovjek dobro nauči, umeće dobro da radi. Mm-hmm. A za sve što je dobro urađeno, postoji neko kome će to trebati. I neko ko će za to na kraju krajeva, ako pričamo u materijalnim... Dok se kunemo materijalnom Bogu, svi danas... Evo, mislim, moramo... Pazi, ne možemo, nažalost, bez materijalnog. Znači, neko će za to ponuditi neku materijalnu razmenu. Znači, ne mora čovjek biti bogat, ali mislim da onaj koji se bavi time što voli i koji to dovede do jako visokog nivoa, a dovodi se do visokog nivoa zato što se radi ono što se voli, će moći sa tim da uradi nešto i praktično, znači moći će to i da proda. Ako uzmemo, ako uzmemo velike umetnike, ima puno ljudi koji su ono potpuno neobični, netipični, a uspjeli su da nađu sebi mjesto, ne samo da budu cijenjeni kao umjetnici, nego na kraju krajeva i da uspeju da sebi zarade za život time što rade. Na koga ti misliš da si u porodici? Ili ima neko da je onako sličan tebi, da je tu etiku dao? Jer ovdje govorimo o, kako da kažem, jednom umjetniku koji je desetine i desetine hiljada sati uložio u svoj, da kažem, edukaciju i svoj rad. Deluje da i dan danas ti učiš i otkrivaš šta je to još. Šta je to što tebe je vodilo u toj tvojoj disciplini, da kažemo, i šta te branilo od svih izazova sa strane koji su možda sagledavali pa su rekli, možda bi ti trebao da se baviš ovom formom ili onom formom. I da li si nekada bio na klackalici da kažeš da li ja idem pravim putem? Mi je teško da ti odgovorim, isto tako ne mogu da ti kažem da sam ja stalno mislio kao sve je super, ja radim sve. Ja jednostavno nisam puno razmišljao o tome. Skoro nikad, i to je možda neki veliki dar, ja skoro nikad nisam razmišljao da li je u redu ovo što radim, šta ću ja moći, da li ću, ne znam, imati kuću i da li ću imati ovaj instrument i da li ću putovati, da li ću... Nisam uopšte razmišljao na taj način. Ako ja nekom studentu kažem, ja uvijek moram da im dam jedan predgovor, kao ovo zvuči kao neka utopija, znaš, ali samo radi to što te vuče i stvari na neki način se slože kako treba. Naravno, sigurno sam ja imao i sreće oko toga, to je sigurno, znaš, a opet to je nešto što ne može da se definiše. Ali ako me pitaš nešto što je vezano za porodicu, ono što mislim da je bilo, meni bilo važno je da moji roditelji su oboje bili umjetnici. Ja sam odrastao u jednoj kući gdje je umjetnost bila onako jedna vrlo normalna stvar. Znači, niti nešto od čega se pravila nešto, Bog zna kako, veliko, niti nešto što se ponižavalo ili tako. Znači, bila je normalna stvar. Moji roditelji nisu bili ambiciozni što se mene tiče. Znači, niti su željeli da ja
postignem nešto što je bila njihova ideja ili njihova fantazija, ali u isto vrijeme nisu me sprečavali ni u čemu što, do čega sam ja sam došao. A si jedinac? Ne, imam sestru. Znači, taj rastanak 79. godine, kada ti odlaziš, ja se sećam, moja je bila 84. godina, kada na neki način sam gledao u jednom pravcu i ono što se kaže familiju i sve ostalo za sobom ostavljao, je li bilo teško i opet, da li si ti, čini se kao da nisi, pratio si neku slobodnu volju kako te vodila, odnosno sudbinu, kako je išlo? Bilo je teško, znaš, bilo je vrlo teško jer ja sam vezan za familiju, znaš, bila je onako... Evo sad, nije bilo tako u lako, idi, dođi, ovo... Pa da, i u ovim godinama sad kad gledam ljude oko sebe, bila je jedna onako prilično sretna familija, jedna sretna veza između mojih roditelja i neka dinamika koja je postojala u kući, dinamika koja je postojala između njih, je bila vrlo... vrlo pozitivna, znaš, pogotovo ako to uporedim sad, ako gledam neke svoje prijatelje ili ranije njihove roditelje, znaš, onako ima puno brakova koji baš ne funkcionišu tako dobro, znaš. Naravno, nije bilo idealno, ali mislim da je to vrlo dobro funkcionisalo, tako da nije mi stvarno bilo lako, znaš, ali ono što sad, kad njih više nema, znaš, kad razmislim koliko je to njima bilo teško. Da. Znaš, mislim, to je ono, ej, sa 19 godina, čoveče, jednom mjesečno, znaš, ono, telefon, ja se, znaš, ono, i to, i sa parama je, naš, uvijek bilo tesno. Koga si znao tada u LA-u? Si znao nekoga? Si došao kod nekog u LA-u? Si znao nekoga? Da, ja sam imao devojku u LA-u, kojom sam se oženio tada. Znači, sa 19 godina sam se oženio, imao sam taj... Znači, neki ulaz u tu neku scenu, znači, ne ono da sam došao pa da sam znao nekog od naših ljudi ili šta ja znam, tako da naši ljudi sa kojima sam se družio, to je bilo potpuno po izboru, znači, nije bilo iz neke čisto potrebe za znači, družio sam se sa onim ljudima sa kojima bi se družio i tamo. Da, normalno. Ne samo ovo je kao naši smo pa da se družimo, tako da... Da, imao sam tu prednost. Ja sam godinu dana, kad sam imao 15 godina, probao sam godinu dana ovdje u Orange County, u nekoj razmeni. I tako sam upoznao tu svoju prvu ženu, sa kojom, naravno, nije to dugo trajalo, znaš, kad se meni je bilo 19, a njoj 18 godina, taj brak baš je malo teško, možda da traja, ali još uvek smo jako dobri prijatelji, baš mi je jako draga. Tako da, to mi je pomoglo, znači ja sam došao sa 19 godina, primljen sam na akademiju bio i imao sam već taj neki dom sa njom, znači to je već nešto što je meni olakšalo i mislim što je mojim roditeljima olakšalo, znaš da nisam ja odlično, ne znam da li negdje perem sudove u nekom... u nekom restoranu preko naših vežbam gitaru preko noći šta ja znam, nego je ipak bio neki koliko toliko život koji mi je zapravo davao to što sam želeo. Znači, jer nažalost puno ljudi koji se otisnu u svet sa nekim idealom ne mogu da ostvare taj ideal jer realnost je mnogo surovija. Jeste. Uvijek ih nekako izbaci iz balansa i nisu ono što su mislili da mogu da budu i tako dalje. Znači, ti si student, došao si, što se kaže, to live and die in LA, ono, i kakva ti impresija bila ove Selendre? Pa, znaš šta, nisam puno razmišljao o tome. Znaš, ja sam bio primljen u jednu ono fantastičnu školu. Ja se sjećam u Beogradu kad sam gledao njihov katalog, pre nego sam, znaš, meni je to bilo ono kao čovječe, kao Mars, neka potpuno druga priča. To je škola koja se zove California Institute of the Arts, koju je Disney napravio pre svoje smrti i čija ideja je bila da ima sve umjetničke akademije pod jednim krovom. Znači imaš na primjer likovnu akademiju, muzičku akademiju koja ima svog dekana i svoju administraciju, ali je sve povezano i sve fizički, znači u jednom velikom kompleksu zgrada i šta ja znam.
Tako da, a to je preko Linde, preko moje tadašnje devojke i supruge u to vreme. Ona mi je, prva ideja je bila da i ona i ja studiramo u Italiji. Ja sam studirao u Italiji jedno vreme, pa je onda tu nešto nije funkcionisalo. I ne, ona je bila u svetu umetnosti, je li? Ona imala isto interes neki umetnički? Da, ona je isto muzičar. Da. Isto, da. Da. Tako da smo oboje zapravo 79. godine počeli studije. U septembru 79. godine smo počeli studije. I ti si tu bio, što se kaže, završio si svoje studije i tu me interesuje šta je Miroslav tu pa i naučio. Ima ono, kaže, pokaži mi lošeg studenta, pokazat ću ti lošeg učitelja. Kakva je škola? Šta je to što je možda tebe pomerilo ili dovelo do još jednog, da kažem, ono, stepenice u tvom nekom rastu? Da, pa znaš šta, škola je slična u stvari tom okruženju u kojem sam odrastao sa svojim roditeljima. Znači, škola koja ne želi da te usmeri na specifičan način. Ima škole, ne znam, Berkeley, USC, Eastman, Manhattan School of Music, koje su izvanredne škole, ali ti znaš, ako ideš tamo, znaš otprilike kako ćeš izaći. Međutim, ova je škola koja od samog početka studentu daje neku inicijativu. Znači, umjesto da me usmeri i da mi kaže, ok, ovo ćeš da radiš, oni pitaju kao šta tebe zanima, pa ćemo mi onda da ti objasnimo kako se to radi. Znaš. Tako da sam imao dosta slobode i evo, srećom sam imao ja i neku svoju inicijativu. Znaš šta, ja sam došao tu već sa jednim vrlo solidnim muzičkim obrazovanjem koje je neuporedivo sa američkim. Znači, kod mene dolaze na prijemni, znači na akademiju dolaze na prijemni studenti koji ne znaju da čitaju note. Dobro, sad to je jedna druga priča. Ali skoči za trenutak na tadašnju Jugoslaviju koja ti dala u stvari tu platformu. Gde smo tu došli, ako možeš na brzinu da sprovedeš kad si prvi put zavoleo gitaru, ili to zbog devojke ili zbog te vibracije, energije i frekvencije? Pa nije bilo, znaš, tek sam kasnije shvatio da to je bio, ja sam bio jako povučeno i stidljiv, ali tek sam kasnije shvatio da je to za mene bio neki način da u tim nekim kao socijalnim situacijama bolje funkcionišem i kao nađem mesto za sebe. Ali ne znam kako, moj otac je svirao gitaru i pevao je jako, jako lepo i uvek je bila gitara u kući. I onda sam ja počeo da prčkam po toj gitari, negdje ovdje kad sam imao nekih 12 godina i on mi je dao da sviram gitaru, ali nije mi rekao kao, evo ćeš časovati, evo da ti pokažem Adur, Dedur, vamo tamo, ništa. Nego ja sam tamo nešto, vamo ono, crni leptir, vamo tamo, i onda u nekom trenutku ono kao, tata, daj, kako se štimuje gitara, ajde, onda mi on pokazao te neke akorde, i onda u nekom trenutku sam ja počeo da razmišljam o klasičnoj gitari, to me privuklo. I onda sam počeo da uzimam privatne časove klasične gitare i onda sam prošao kroz tu sekvencu predakademskog obrazovanja. Znači, ti imaš 6 godina niže muzičke, to sam ja sve zbio u jednu godinu, pošto sam već bio stariji, ja sam već sada imao nekih 13-14 godina. To sam sve sabio u jednu godinu, uzimao sam privatne časove i to sam prošao i onda sam krenuo u... To se dešava u Beogradu, tako? Da, u Beogradu, da. I onda sam krenuo u srednju muzičku, slavenski. Jer sam shvatio da ne moram da idem u gimnaziju, mogu da idem u srednju muzičku i naravno imam te neke opšte predmete. I tada sam ja u stvari ukapirao, tad mi je bilo već možda 16, 17, tad sam se vratio iz Amerike posle tih godinu dana. Onda sam ja shvatio da, ovo može u stvari da se radi, kao ovo ozbiljna stvar, čuvaš, može da se ide u školu, ne znam da li sam razmišljao, može da se živi od ovoga, nego jednostavno ono kao, spojiti se te neke tačkice, ono kao čekaj, znači, mogu da idem u srednju muzičku, ne moram da idem u gimnaziju. Super, znaš, i tako da sam... A tu, priča mi malo o toj stidljivosti, jer ipak ti kad... Ono što se kaže, uzmeš gitaru, je li to sebi za dušu ili opet sa druge strane treba i da
na neki način se predstaviš nekim, kada si prvi put izvodio nešto svoje ili kada si se pokazivao ili tvoji roditelji kada su se hvalili, kakav je bio taj spoj sa publikom u tim godinama? Pa, našta ne, u tim godinama ja nisam puno nastupao. Znam da sam svirao na jednom takmičenju, na jednom takmičenju republičkom, republičko takmičenje za klasičnu gitaru, bio sam drugi u Srbiji. I to onako bilo kao ok. Ali nisam više nikad posle toga, sljedeći put na takmičenju sam sedeo u žiriju. Zato što više ne prihvatam uopšte, ne sviđa mi se uopšte ta ideja muzičkih takmičenja. Da. A sad zovu me u te žirije razne za ta velika takmičenja i šta ja znam. Mislim da to nije način, tako da ne volim da budem deo toga. Ali, dosta zanimljiva ta, jer ja sam bio stvarno, mnogo sam bio stidljiv, bio sam samo nikakav, i kad sam bio klinac, znaš, nisam se penio po drveću, znaš, stalno sam neko me udari, onda ja zovem mama, znaš, baš sam bio tako da, ne znam kad se to, ja ako kažem sad svojim studentima, da sam ja bio kao stidljiv, oni kažu kao, nije moguće, znaš, jer oni mene doživljavaju sad kao nekog, koji je pun samopouzdanja, znaš, imam svoje mišljenje koje nije nefleksibilno, ali koje je vrlo jasno, znaš. I to već dosta dugo. Ne znam, znaš, ne znam kad je došlo do tog nekog preokreta. U stvari znam. Evo sad vidiš, sad si me u stvari naveo na to. Vratio u čudna šuma je to. Da. I crni leptir. Ja sam došao ovdje, mene je zanimala klasična gitara i zanimala me savremena muzika, ono što je u to vrijeme bila savremena muzika, znači muzika koja je... Zašto? Zašto? Opet se vraćamo na to kada je počela ta, da kažemo, rock scena i u grupe što si spomenuo i svi tih nekih stvari koja je stvarno nekako mamila omladinu i nekako formirala ono što je posle se stvorila kao jedna lepa muzička scena u toj Jugoslaviji. Zašto si bežao u klasičnu? Pravo da ti kažem, ne znam, nikad nisam razmišljao, mislim, ja sam slušao tad, ja sam bio korni grupa, to je bila meni, Ben Čoveče, sjećam se, Boček, Kornelije, pa onda, mislim, to je bilo vreme to, Korn grupa, U grupa, Time, Pop mašina, još što se zvali Pop mašina, i znači baš pre nego što je krenulo Bijelo dugme, pre nego što je krenulo Novi val, Indeksi su bili, ili tako. Ja nisam nikad imao električnu, ja nisam nikad svirao sa bendom dok nisam došao u Ameriku. To je zanimljivo, moram to malo da razmislim o tome. Ali dobro, ajde sada kada bi uzeli, recimo, da profilišemo jednu formu ljudi koji su povučeni tom čudnom šumom rock'n'rolla i koji su čuli taj riff i gde su na neki način se povezali sa tim kosmosom, gde su bili dovoljno kreativni, da su stvarali svoj zvuk i svoju muziku i, da kažemo, svoj stil. Naspram tebe koji je u suštini tragao i otvarao sve te nove stranice tog nekog tvog putokaza. Znači, da li si ti bio u tom trenutku isto dovoljno otvoren ka spoznaji te magije da neka kreativnost izađe tebi i da ti se traži da napišeš neku pesmu ili da stvaraš u tom trenutku kada si već imao sve te svoje rukohvate, da kažemo? Pa nisam ja imao rukohvate, znaš, u to vreme ja nisam bio mnogo talentovan, znaš, kad razmislim, čoveče, kako sam ja došao do tog nekog trenutka kad su počele stvari da mi budu malo jasnije, znaš. Ja sam imao ogromnu sreću da od kad sam bio vrlo mlad, su sa mnom htjeli da rade muzičari koji su bili mnogo bolji od mene. To je za mene bila najveća škola. Ja sam, ova škola koju sam ja završio i u kojoj sam magistrirao je izvanredna škola, ali čak i u njoj, dok sam bio student, sa mnom su svirali profesori. Moja prva ploča i moj prvi band u kome sam bio ovdje je sa jednim od profesora, dok sam ja još bio student. Znači, valjda sam izgledao i ozbiljan. Znači, ja nisam bio neki svirač, znači, nisam bio taj tip kao neki od tih ljudi koji su
vidiš već naš u tim nekim tinejdžerskim godinama to neko majstorstvo. Znaš, stvarno i meni ljudi kažu, ja kao ti si skroman, 100% čovječe. Ali vidi, tako odeš. Ja, i ako mene pitaš kada bi ja hteo da profilišem sa nekim mojim iskustvom od milion ljudi, ja bi apsolutno tako mogao da sagledam tebe kao jednog vrlo skromnog, vrednog čoveka i timskog čoveka, gde ego nikada nije u formi da dolazi u taj neki konkretan sukob šta bi ja i kako bi. Ti samo tražiš to neko svoje konkretno mesto da doprineseš to što imaš, da ponudiš. Ti kao učitelj u suštini na neki način i deliš. Znači, širiš. Znači, to je jedan stvarno, nešto mi palo na pamet pre ovog razgovora, rekao, šta ću ja da razgovaram s ovim čovekom? Ja kažem, pa kako bi bilo kada bi ti od svakog učenika koga si naučio da svira gitaru dobio možda po jedan peni? Odnosno, kada bi svi učitelji koji su stvarali svoje naslednike i ove druge, kada su postavili to, dobili taj jedan peni, ja mislim da bi školstvo procvetalo. Da bi u suštini ta sinteza poštovanja i razumevanja, da je to pravi royalty, a ne neko ko dobija na konto jedne pesme 99 godina pare i nikad ništa više nije stvorio ili izbacio ili preneo. Tako da je tu meni, kako da kažem, taj tvoj fenomen, ono što bi rekli Amerikanci, by the way, ja sam čuo jedan jedini tvoj nadimak da je Uča. Je li to? Pa to je moj dobar prijatelj Krle, Zoki, koga nisam nažalost dugo video. On me prozva, on ima sjajan talent. On ima slengove to. Ono da on ima sjajan talent sa jezikom i na engleskom i na srpskom za čas napravi. Tako da to je samo u tom nekom krugu koji u kome on deluje. Ali lepo je to, pazi, opet se vraćamo, skačemo malo s teme na temu, ali u toj našoj mladosti mi smo imali te Uče, učitelje i koji su na neki način možda i ostavili neki trag kod nas i tako dalje. Apsolutno, da. Da, ja sam imao, baš sam to hteo da ti kažem kad si me pitao za to, to da su sa mnom htjeli da rade ljudi koji su mnogo bolji od mene. Ja sam puno naučio od jednog našeg muzičara koji pokojni je, nažalost, i koji, čije ime nije tako dobro poznato, sem u malo u nekim specifičnim krugovima. A to je bio Vojindra Škoci, ne znam da znaš ko je to bio. On je bio kontrabasista. Uh-huh. On je bio kontrabasista u Beogradskoj filharmoniji. U isto vrijeme on je bio kontrabasista u jednom veoma zanimljivom bendu koji je imao ogroman utjecaj na mene, a to je bend od Lale Kovačeva, Balkan Impressions. To je, uh-huh, to je bio internacionalni bend koji je, koliko ja znam, kod nas, znači na prostorima bivše Jugoslavije, prvi na vrlo ozbiljnom nivou radio sa našim folklorom. I to uglavnom sa makedonskim folklorom, zato što on u sebi nosi tu neku problematiku i neku slojevitost koja je vrlo zanimljiva da se prouči. I on je isto predavao na akademiji. Znači, bio je vrhunski muzičar i izuzetno dobro informisan i sa izuzetno, izuzetno dobrim, istančanim muzičkim ukusom. Znači, od njega sam ja čuo za puno ljudi za koje se nije baš tako lako moglo čuti u Jugoslaviji u to vreme. I on je mene nekako uzeo pod svoje. Bilo je nas nekoliko sa kojima je on radio. Vlatko, Bojan Zulfikrapašić, Dušan Bogdanović. Znači, krem de la krem naših muzičara, po mom mišljenju. Su svi radili, mi smo ga zvali Mališa. I on je za mene bio taj kao neki prvi Uča i neko koji je, čiji je u stvari deo te neke njegove zasluge, je ne samo što me on rekao, naš, preko ovog akorda može ova skala i šta znam, nego to što je on imao veru u mene, kad ja nisam imao pojma, u stvari, još uvek. Znaš, nešto je on video tu. I to je bilo jako važno. Mislim, on je isto odgovoran za tu sad već legendarnu saradnju moju sa Vlatkom. Jer ja nisam znao Vlatka. I kad sam došao u Ameriku, ja nisam znao uopće šta se događa kod nas. Znači, od dugmeta, pa
tamo do svega preko dugmeta, Lebi Sol, pa Novi Val, pa Pankrti, pa Šarlo Akrobata i šta ja znam, ja to nisam pratio. Ja sam ovdje sedeo, radio sam svoje stvari. Kad sam išao u Jugoslaviju, ja sam samo folklor, mene samo to zanimalo. Samo sam, vraćao sam se ploče i kasete, samo narodna muzika, zato što me to jako zanimalo. Ostani tu za sekund, molim te, znači, pošto nisam ja mnogo, da kažem, edukovan u svemu tome i interesuje me zašto si ti pošao putem Makedonije i to su u pitanju ti taktovi, bitovi, je li tako? Znači, razlika između srpske muzike i makedonske, ovo je kao valjda nešto na dvojku se svira, ovo se svira mnogo kompleksnije. Je li to samo Makedonija ili recimo i drugi, da kažem, melosi našeg regiona nose to znamenje? Pa znaš šta, mislim, ovo što si rekao je onako baš, nemoj da se ljutiš, ali vrlo da. Površno. Znaš. Da. Zato što taj čitav region nosi uticaj od preko 1000 godina, da. Znači koji dolaze prevashodno sa istoka. Znači prvo romske selitbe koje su krenule negdje u 7. veku iz Indije. Znači Romi koji su prolazili onda kroz, prvo dolaze iz Indije, jedna zemlja sa nevjerovatnom muzičkom tradicijom, pa su prolazili kroz Afganistan, kroz Pakistan, kroz Perziju, kroz Otomansko carstvo. Znači to su sve visoke kulture i oni su tu kupili razne utjecaje i naravno ostajali su neki u svim tim zemljama gdje i danas puno ima Roma i ostajali su i kod nas. Ostali su u Makedoniji, ostali su u Srbiji, ostali su u Bugarskoj, ostali su u Rumuniji. I oni su sa sobom doneli sve te uticaje. Znači uticaje te metrike, neparne metrike koje zapravo potiče dole iz Južne Indije i šta ja znam. U isto vrijeme imaš vizantijsku muziku crkvenu koja je ono potpuno drugčija. I na kraju krajeva sad kad krećemo tu smo 18. 19. vek, imamo sad uticaj, dolazi gore od Beča, dolazi nam Mozart, akordi, vamo tamo, harmonija i to. I sve se to meša, znaš, tako da ima puno muzike, tačno je da je više prema jugu, tamo kad se krene tamo dole, južno od Niša pa Vranje i šta ja znam, gdje ima isto puno te neparne metrike u Srbiji, kao što ima i u Makedoniji, tih ono, znaš, četvorka, dvanaestica, šta ja znam, dvojka i šta ja znam. Znači, vrlo je bogato, vrlo je bogata ta riznica, znaš. Sad, Makedonija je mene privukla, znaš, to me ljudi često pitaju, nekako meni ono kao to no-brainer, znaš, nekako ta muzika je mojoj generaciji. Ako smo slušali, niko nije slušao to što smo zvali kao narodnjake, to su narodnjaci, kao Star Čovječom, ono, slušaš Pink Floyd, slušaš Deep Purple i šta ja znam. Ali od te muzike, koja je bila lokalna i koja je na neki način smo gledali kao sa nekim nipodaštavanjem, kao to su narodnjaci, vamo tamo, ali samo je ta makedonska muzika već u to vreme nas privlačila. Ono, sjećaš se taj Makedonija, ono slavu sedam osnina. Znači, to je, ima nešto. Mislim, čitava ta muzika regiona Srbija, da krenemo gore skroz od granice naš sa Mađarskom, pa taj rumunski uticaj, mađarski uticaj, pa onda Romi, pa onda imamo, znaš, sve što ideš niže, pa onda ako krenemo u Hrvatsku, Međimurje i to što je, to je ono, da. Ludilo od muzike. Nešto mi pade na pamet isto, ja mislim da ti zaslužuješ tu makedonsku muzičku penziju. I sad se vraćamo na tu frekvenciju i vibraciju kada si u školi i kada si ti njima prezentirao tu muziku. Mm-hmm. Interesuje me taj, da kažem, akademski i muzički sklop kada sa tvojim, da kažem, ili učiteljem ili klasićem ili kogo daje, vi dolazite u situaciju da pravite, nazovimo to neki jedan jam session i da ti u suštini njih nekako ukomponuješ. Opet si ti taj koji
i nisi lider, ali daješ taj jedan vrlo bitan začin tog nečeg novog što vi stvarate u toj kolaboraciji. Tako da to, ako bi se, da se vratimo na tog učitelja, odnosno profesora koji je s tobom radio i kako si dolazio do drugih ljudi, da je to jedna interesna sfera, e, ajde da radimo ove stvari. Pa evo, sad mislim da će ovo biti odgovor na, na neka ranija pitanja. Mislim da znanjem, sticanjem muzičkog znanja, što više znanja čovjek ima muzičkog, znači znanja raznih tih muzičkih jezika, znanja i kao slušalac, nije potrebno, ne radi se samo o tom nekom tehničkom, teoretskom znanju. Što više znanja čovjek ima, on više vidi koja je nit koja povezuje to sve. To je mnogo važna stvar. Znači, ono što je čovjek stariji, sve više ti se razjašnjavaju neke stvari koje su u stvari zajedničke, koje je neka nit koja prolazi kroz sve, znaš, koja prolazi kroz sve, ako je u pitanju književnost, ono, kad čovjek pročita puno knjiga, onda počneš da vidiš te niti, bez obzira ko je pisao, da li je pisao onaj Tolstoj, ili je pisao Pamuk, ili je pisao Andrić, ili je pisao Hemingway, postoje te neke niti unutra, znači na dubljem nivou, znači kako to funkcioniše, i to je ono u stvari što mene najviše fascinira i kao muzičara i kao nekoga ko predaje muziku, ko uči druge ljude. Znači, šta je to što je, na primjer, zajedničko Bachu, znači jednom kompozitoru iz jednog sasvim drugog vremena i sasvim drugog podneblja i sasvim drugog razmišljanja i nekom pastiru makedonskom koji svira frulu. A postoji ta nit. A ona je duboko. Znači, nije ona sad da ti uzmeš kao Baha, da sviraš pa gore malo staviš frulicu. Znaš, to je ovaj, to je taj world music gdje imaš puno tog, tog površnog. Znaš, ono, samo ubacimo neku boju da je malo sitar ovdje da roknemo, a vidiš sad to je kao malo egzotik. Znaš. Međutim, ako što više čovjek razume taj unutrašnji mehanizam raznih tih muzičkih jezika, to više vidiš, ok, ovo je kao ruho, znači nešto što mu daje taj tu stilsku prepoznatljivost, ali ono što je unutra, znači ono što je mašina, tu postoje neke zajedničke stvari. Znači, kao što imaš Fiću, imaš Ferrarija. Imaš 10% tu koja je ista stvar. E, tih 10%, znači, to mene zanima. I to je to što u stvari, znači kao neki učitelj, što ja pokušavam da razjasnim u svojoj glavi dovoljno da mogu da prenesem nekome ko će vidjeti vezu između toga što je njima već poznato i vezu između toga što ono nisu nikad čuli. Sinoć sam svojim studentima puštao Tamburaše. Znači, imamo gitar workshop, znači svi gitarski studenti, imamo kao kolokvijum i sad ja njima objašnjam, evo, postoji ova kultura, ovo je baš romska kultura. Dok oni slušaju, jel ti nekako pokerski njih gledaš? Pa, na Zoomu je, znaš, pazi, na Zoomu je, tako da mogu i da ih vidim, a imamo i chat, znaš, onda oni puštaju tamo. I sad, kako to funkcioniše, kako ovaj bas koji u stvari ima pragove, pa onda ona kontra, pa čelo, ono, tamburaško, pa onaj bas prim, pa onda gore onaj prim, pa kako ovi šetaju, ovaj dole svira kontra akorde i šta znam. Znači, ono, a opet, u isto vrijeme ono jedan kaže, pa to meni zvuči kao malo kao reggae, znaš, ili kao ska. Znači, on čuje već taj element, ovaj kontra što svira, njemu, sad on čuje, znaš, čuje ono, šta ja znam, malčike od da, idola ili tako nešto. Vrlo zanimljivo i to je to što pomenuo si kao šta je, znaš, kako mi ne dosadi. Mmislim, ne može da ti dosadi nikako, da. Znaš, to ima znanja mnogo, mnogo više nego što je naš vek. Kako učiš od svojih studenta? Ima taj neki kontra element da oni tebe, da kažem, ili provociraju ili iznedravaju te neke nove stvari da si u suštini deo tog, te edukacije?
da ti nije dosadno. Na mnogo načina, znaš. Mislim, prvo, ja imam sreću, ja predajem na visokom nivou. Znači, ja imam studente koji rade, radi doktorat iz gitare. Ja nemam doktorat iz gitare. Mislim, to su ljudi, ono, prvo, koji mi dođe, već, ono, zna pola to što on zna, ja ne znam. Ja ne mogu da odsviram, na primjer, ako su u pitanju neke tehnike ili šta znam. Znači, ima nešto toga. I ono što mislim da je važno da pomenem, što se tiče američkog sistema edukacije, za razliku od, ne samo od našeg, iako to se menja, moram da kažem, ne samo od našeg, nego od evropskog, nema te misterije i te, tog autoriteta profesorka, kao da profesor ne može da ne zna nešto. Aha, znaš. Nego to je od samog početka je to postavljeno, znaš, kod nas ima ono na akademiji, kažu kolega, znaš, ali... Zna se ko je profesor, zna se ko je... Ovdje stvarno imaš taj osjećaj kao da je ti student, ti je kolega. Znaš, možda malo ti više znaš ili malo imaš više iskustva. Znaš, tako da to je taj odnos koji je koji mi omogućava da bez kompleksa učim od njih. Znači, jedno je, mogu neke stvari da se nauče, ali bukvalno, ej, pokaži mi kako to radiš. Znači, ima neke stvari koje, znaš, ne mogu ja sve da znam. Tehnički isto, kao, daj, kako ideš trzalicom ovako ili ovako, znaš, i ovdje kakav ti je to prstor, ili ovdje, da, razumeš, znači, neke da. Čisto tehničke stvari do onoga kao otkuti ta harmonija ili otkuti taj tuning, znači, oni imaju nešto, preštimavaju gitaru, znači, da sam kao, kako ste došli do toga ili tako nešto. Znači, to je jedan način. Znači, direktno promjena uloge. To je jedno. Drugo, moji svi studenti su različiti. Znači, svako je različit. Ja nemam ono kao, a ti si prva godina, daj da vidimo šta imamo za prvu godinu, e, ajde, ti ćeš ovo, to i to. Nego daj da vidimo koji si ti, odakle si. Jesu ono belosvetski? Nemci, Austrijanci, Kinezi... jedan Kinez, Novozelanđanin, kombinacija, da. Amerikanci, muško, žensko, ima sad i ovih između varijanti, znači, onako, vrlo je šareno, na razne načine, znaš, i psihologija je jako važna, znaš, tu je ono, ja sa svakim moram da vidim kako je najbolje da radim sa njima, znaš, nema ono da, kao, da, da. Kod nas, ja se sjećam, ono, kao, čovječe, ono, ubijete u pojam, profesor, ubijete, mislim, ne, za nekoga je to dobro u nekom dužem hodu, ali za nekog nije, znaš, tako da, da, ima ih stvarno različitih. Znači, to što sam htio da kažem je, da bi ja toj nekoj raznolikoj masi studenata. Ja imam sad 12 studenata i otprilike to je neki moj prosek. Svake godine radim sa 12 ljudi. Znači, to je mnogo, mnogo. Mm. Da bi ja njima nešto objasnio, znači da bi mogao da objasnim ovom, da objasnim ovako, a ovoj da objasnim malo drugčije, zato što naš malo drugčije razmišlja, ja moram to mnogo dobro da razumem. Ali mnogo dobro da razumem. I znaš, onda mi to razjašnjavaju mi se stvari. Ja imam tu neku ideju o nekoj metodici, recimo metodika rada sa tim neparnim, sa neparnom metrikom. Znaš, imam neki sistematski pristup koji sam složio u jednu brošuru od 16 stranica. Znači, nema ono knjige i šta ja znam. 16 stranica maksimum. Isto imam metod modalne improvizacije na 4 strane. Ali te 4 strane možeš godinama bukvalno da radiš. Znači, sad sam ja u tim godinama našao ono, neko to stvarno sažimanje znanja, da šta je stvarno, šta je srž nekog određenog polja gdje ja imam nekakvu ekspertizu, da kažem. Znaš. Tako da, ti me mnogo i sam naučim, znaš, ono, razmišljaš. A ono što je zanimljivo, najteže su jednostavne stvari.
Znaš, kao, a to je početnik, kao to možemo asistentu da damo. Znaš, ono, početniku da objasniš ono kao šta je, ovo što smo pričali, kao šta je nota, šta je nota, šta je akord, šta je skala, znaš, ono, da mu objasniš da je akord i skala, to je u stvari jedna te ista stvar, samo što jedno je vertikalno, a jedno je horizontalno, znaš. To tebi jasno u glavi, ali to dok, kako da objasniš to nekom drugom koji tek treba da prođe neki put da im se to razjasni. To mi je mnogo zanimljivo i tu ja i sam mnogo naučim. Znači, obogaćujem svoje znanje i učim, znači i dodajem sebi još, evo ga, još jedan način kako mogu nekom da objasnim neku najosnovniju stvar, znaš, kako da se ispeče jaje, na primjer. Evo, ajde, znaš, može ovako, pa može onako. Znaš, ono, prvi put kad pogledaš, pa kao ta, nema problema, to staviš u tiganje, malo ulje i vamo tamo. Međutim, možeš to da uradiš na 100 drugih načina. Da. Vidi, u toj snagi rasijanja koji ti na neki način donosiš, isto tako si i vratio na internacionalnom prikazivanju i Makedonije i tradicije i svih tih stvari. Spomenuo si malo i mislim da to u suštini svi ljudi koji su mukotrpno završili svoje škole i došli, videli su jednu očiglednu razliku školovanja i principa i načina i pristupa i možda čak gubljenje vremena u nekim određenim stvarima, nazovimo ga našeg školstva koje poznamo kao tako. I tu sad treba te pitam, da li je to nešto što bi još mogao da sumiraš, da vratiš, šta bi to trebalo da se možda promeni u tom školstvu tog talenta, jer mi danas možda imamo ko zna koliko talenata koji možda nemaju gitaru, nikad nisu zasvirali gitaru, a bili bi divni ljudi, i pogotovo da ne kažem naučnici, pogotovo da ne kažem gde šta kako. I možda zbog neke naše lične nemaštine ili željom za stvaranjem i većim, možda smo zato mi na neki način i talentovani i uspešni. Ne znam nija više kako ta ikona Božija se prepoznaje, a mislim da si je ti spoznao u sebi ko si. Kako bi ti mogao da sagledaš da li ima tih talenata, da li si čuo skoro na nekoj našoj sceni da se rađaju ta deca koje bi mogla da nose taj teret koji si recimo eto ti prošao? Da li su razmaženi ili su nekako kratki? Gde to možemo da nekako da spoznamo, da li kroz muzičke škole ili kroz njihov lični angažman i da kažem upornom radu kao što si ga ti pružio? Pa prvo da ti kažem jednu lepu stvar, a to je da se kod nas, ja imam dosta sad relativno jake veze sa našim školstvom u Srbiji, u Hrvatskoj i u Bosni. Da se stvari menjaju na vrlo pozitivan način. Super, da. Znači, ti ljudi, znači, iz svih tih sad zemalja su me kontaktirali, ne samo mene naravno, baš sa tom željom da se stvari otvore, da se taj pristup obrazovanju, koji sam ja, ono, kad god sam tamo bio na festivalima, pogotovo na tom velikom gitarskom festivalu u Beogradu, Guitar Art Festival i tako dalje, Zagreb Guitar Festival, ja sam uvek tako, kad su me ljudi pitali, kad smo imali neke intervjue ili neke master klase, govorio o tom školstvu, o načinu i o tim nekim promjenama koje mislim da bi trebalo da nastanu. Ali vrlo je važno da razumemo da to nije samo kod nas. To je u čitavoj Evropi. Znači, i čitavoj i u toj kao naprednijoj zapadnoj Evropi, šta znam. Znači, to je ja bih rekao da je to evropski i ruski svakako, i kineski, znači ta neka još uvek stara škola, znači ta varijanta, ono da se štancuju ljudi, znači, da postoji model po kome treba svi da izađu iz škole. A zapravo, ono što treba da se desi, to je da se svako tretira kao individua. A to je mnogo, mnogo teže. To je mnogo teže za profesora. Da. Pazi, meni je lako da ja dođem
čoveče, danas ta i ta etida, što mi sviraju sve iz prve godine, sedim tamo dok mi on svira, ja razmišljam što ću da idem na pecanje na vikend. Tako je, tako je. Razumeš? Znači, to treba mnogo manje angažmana od strane profesora i tu onda je Darwin, znaš, tu onda opstaju samo oni koji stvarno imaju želju i koji imaju tu neku vatru da izađu iz toga i da negde idu dalje. Međutim, mislim da se to sad prilično menja. Znaš, mislim da se prilično menja. Apsolutno nema govora o bogatstvu talenta i discipline koja postoji, koju sam video svugde na našim bivšim prostorima. Ljudi imaju talenat, imaju ambiciju, imaju disciplinu. Znaš, mislim, sad govorim uopšteno, ali dovoljno ljudi, čak i previše, ja bih rekao, znaš, gde će svi ovi dobri svirači, šta ćemo s njima, kako ćemo da ih zaposlimo? Biće neki splavovi, biće neki svadbe, što se kaže, ima nas stvarno dosta u tom smislu. Ajde, završimo sa školstvom u zadnjem pitanju. Kakav je tvoj assessment na kraju kada ti, recimo, završavaš sa nekim studentom? U suštini, da li su oni zadovoljili tvoja očekivanja, neću da kažem da li tu ima neko gradiranje, negradiranje, i da li su oni zadovoljni samim izborom tebe kao, da kažem, mentora više nego što bi to bilo, da kažem, neko sveučilište? Pa da, mi čak imamo baš taj naziv u mojoj školi, je mentor zapravo. Znaš šta, ja taj period školovanja vidim kao deo nekog kontinuiteta. Mm-hmm. Znaš, ima puno studenta koji ono kao when I graduate, kao kad diplomiram, pa kao pošto ta škola je onako kao, znaš, tu si u nekom okruženju koje je vrlo pozitivno, koje je vrlo daje puno potpore, i onda ljudi kažu kao when you go into the real world. U real world to je nije to gde si ti, nego to je kako se odnosiš prema svetu oko sebe. Ti si, u svakog trenutka si ti in the real world. Da, to je tvoj, znači, svet, da, u suštini. Da, znači na primjer, ono što sam ja postigao pošto sam diplomirao iz te škole, praktično je sve poteklo iz kontakata, iz veza, iz tih saradnji koje sam počeo u školi. Znači, moj prvi ugovor za snimanje ploče je bio kompletno vezan za ljude koje sam upoznao u toj školi. I to, znaš, nije bilo ono kao tu u LA-u, nego je bilo u Nemačkoj, ali sam imao kolegu koji je studirao, u isto vreme kad sam ja studirao, koji je imao deal u Nemačkoj, i koji je rekao, ovo ćemo da snimamo u Nemačkoj. I moje prve dve ploče su snimane tamo. Ali je to sve vezano za ljude koje sam upoznao tamo. Ja studentima kažem, ovo što ti se sad događa, ovi ljudi sa kojima si okružen, to su ljudi sa kojima ćeš raditi čitavog života. Da. Znači, trebaš to prepoznati, trebaš prepoznati te ljude, ne treba da ih bude mnogo, jedan, dva je dovoljno. Znaš. Mm. Tako da, pitao si me i kako ih ja ocenjujem ili procenjujem, i obrnuto. Znaš, nije taj trenutak kao sad si ti ok, znaš, sad možeš da ideš. Znaš. Mm. Mnogi od njih već počnu da rade neke stvari pre toga, a neki su malo sporiji, kao što sam ja bio, znaš, ja do svoje neke 22. 23. godine, ono, ništa se nije dešavalo, čoveče, znaš, mislim, meni je, ja sam bio jedan od tih, sporo se razvijam, ali lagano, znaš, tako i još uvek sad, tako da nikako mi nije dosadno, znaš. Ja gledam ove ljude, znaš, ono, Stefan Milenković, ili šta znam, ono, znaš, kad si već klinac, Ti ljudi sviraju fenomenalno, šta ćeš da radiš, čovječe, ostatak života, znaš. Tako da, gledam na to na taj način, a mislim, šta da ti kažem, sad, prve generacije studenata koje ja sam počeo da predajem u 25. godini.
Znači, prva generacija, evo sad sam baš pre neki dan bio, razgovarao sa jednim svojim studentom koji ima 57 godina, čovječ, ima 57 godina, sin mu je, ono, završava fakultet, razumeš? Da. On se seća šta sam ja njemu rekao na nekom času. Znaš, mislim, to je, meni je bolje da ne razmišljam o tome, znaš, jer ja samo sedim i samo pričam šta, u tom trenutku šta mi padne na pamet. Znaš, da ja mislim da, kao ovo će da bude deo toga što formira njega, i to nikad ne znaš u stvari, znaš, ti nikad ne znaš, nego jednostavno radiš. To kažeš, znaš, nekad ono što ja mislim, ovo je sad važno, znaš, da mu kažeš, znaš, i sad, molim te, sad moraš da ideš, idi sad i kupi, ne znam, CD Kind of Blue od Miles Davisa, sad hoću, nisi ga nikad čuo, sad hoću da odeš da ga kupiš, ako ti se ne sviđa, ja ću da ti vratim pare. Da. Znači, u tom trenutku, kad vidiš da tačno je trenutak kad neko treba da čuje nešto što će stvarno da mu, ono, da mu spoji neke tačkice u glavi, ali nekad to nije tako, nekad nešto što si rekao onako u prolazu, znaš, to je nešto što u tom trenutku vrlo važno toj osobi. Da. Tako da mislim da je samo važno biti, znaš, ne raditi po šablonu, nego biti prisutan u svakom trenutku u toj nekoj razmeni sa studentima. Tako da u stvari je to, meni je nekako to, znači taj trenutak kad oni odlaze i sad šta ja mislim, da li su oni dovoljno dobri ili šta mislim, da li sam ja bio dovoljno dobar profesor, znaš, to vreme pokazuje kasnije. Ali se pratite, ono, u kontaktu ste sad mnogi tako da... Generacije, čoveče, generacije. Ajde malo da se odvojimo od škole, da li čitaš komentare ljudi koji gledaju tvoje muzičke videozapise i to? Vrlo malo, znaš, mislim, stvarno nemam vremena, sad ima puno toga. Jednom sam ja seo kao na YouTube-u i kao, ajde da vidim Miroslav Tadić. Čoveče, mislim, tu ima stvari, prvo koje nije mi baš drago da je tamo, znaš, ono dođe čovek, znaš, neka proba, Vlatko i ja, znaš, ono dođe, znaš, ono, stigo si iz nekog drugog grada, bio u hotelu, ono, odspavao pola sata, ono, neobrijan, u nekoj majci, u nekoj, znaš, nešto, ono, daj samo, ono, praviš sound, bum, eto ti ga na YouTube-u, znaš. Da. Okej, mislim, ne mora sve da bude, ono, kao ultra izrežirano, znaš, tako da... Ne provodim stvarno mnogo vremena, znaš, ali mi je nevjerovatno koliko, kad god pogledam, koliko ima pozitivnih komentara. Mislim, uglavnom, ima vrlo malo hejtera, znaš, nažalost. Pa, vjerojatno bit će ih još, ali živim u toj digitalnoj buci gdje ljudi ne znaju gdje da se istovare. Ali, meni je, kako ti kažem, ja sam uzeo i prvo što sam slušao masu tih, kako da kažem, raznih verzija, izvođenja i tako dalje, i onda sam na neki način sasvim slučajno video i počeo da čitam, za razliku od tih drugih gdje šta god drugo da se čita, čitaš jednu sveopštu negativnost, i onda se mislim, rekao, da li ovo neko filtrirao, nije filtrirao, ima lepih misli, ima lepih, kako da kažem, reči, i onda spomenući ti jedno, ako nisi pročitao, a to je kaže, ja bih volio da se ova njegova muzika pušta kad čekaš negdje u red. Ne bih uopšte želeo da dođem na red. Znači, toliko ono što se kaže i opuštajuća, ono što ti kaže, opsednute, maznute, i ti si sad tu dobro na mestu gdje jesi i tako dalje, možda putuješ sa tom nekom muzikom. Pa čak onda ponekad i kažeš, i kratka je. Jel se osjećaš zvezdom? Ne osjećam se zvezdom. Znaš šta, ja sam vrlo zadovoljan time kao gdje sam sad ja, kao svirač, kao čovjek manje više. Ja nisam zvezda sigurno, zato što ja sviram sa zvezdama i znam šta znači biti zvezda. Ali sam poznat dosta ljudima, znači taman imam dovoljno, ono, malo, znaš, kad taksista neće da mi naplati, znaš, kao majstore, sve je okej, znaš,
to je super, znaš. Da. Ali nije ono kao rade Šerbeđija, čoveče, da ne možeš ulicom da prođeš, da hoće svako da se slika, da se potpisuješ, isto i sa Vlatkom. To nije prava ta slava, uopšte nije, nije prijatna stvar. Ja imam taman malkice onoliko da mi prija, znaš, da mi neko sedim negde u restoranu, da mi priđe neko da mu se potpišem na salvetu, znaš. Ali ne 10 ljudi, nego jedan i to je okej, okay, znaš. Našao si komfort svog, da kažem, zadovoljstvo. Pa nisam našao, imam sreću, čoveče, znaš. Mislim, stvarno nekako, kažem ti, isto tako kao svirač, ja imam puno samopouzdanja, znaš. Znam da nisam najbolji, da nisam najbrži, ali znam da sam neko ko je prepoznatljiv i neko kome to nešto znači, znaš. Meni je to sasvim dovoljno. Znači, ne moram da budem... Bila je neka anketa, znaš, ovaj Guitar Player magazin koji je bio jako uticajan. Davno je, još 97. godine, slavili su 30 godina izlaženja i onda je bilo... Sve je bilo na 30 najboljih albuma, 30 najboljih gitar solo, što znam, bilo je kao 30 najradikalnijih gitarista. I mene su uvrstili u to, kao zbog te neke kombinacije klasike i električne gitare i šta znam, vamo tamo. I meni je to bilo super, čoveče, naš ono kao da stavim u biografiju kao Guitar Player magazine, bla bla bla, 30 najradikalnijih gitarista na svetu. Dolazim ja u Beograd, posle godinu dana, intervju, kaže... Vas su proglasili jednim od 10 najboljih gitarista na svetu. Bla, bla, bla. Ja kažem, čekajte, stanite malo. Znači, nije dovoljno sad to što... Znaš, pazi na koliko ima. Si, bre. Milona. Znaš, odmah je to. I sećam se, moj otac je uvek, on je uvek pratio. I onda mi pričamo telefonom, meni kaže, znaš ti ko je ovaj? I sad kaže mi, ne znam, Larry Coryell, John McLaughlin, šta ja znam. Kaže, piše, on je najbolji gitarista na svetu. Ja kažem, pa da, mislim, super je ono. Kaže, a bio je i ovaj, ne znam, drugi neki, e onda su za njega pisali da je ovaj, da je taj najbolji. Znači, svi moraju da budu najbolji, sve mora da bude ono ultra. Da, znači, da. A ne mora tako. Onda ima isto za Vlatka, kao ko je bolji. Pa kako ko je bolji, čovječe? Pa prvo nije sport, razumeš? Nije sport. Da. Drugo je, potpuno su različite stvari. Baš je taj spoj, što je svako dobar. Ja onda volim da kažem, pa Vlatko je najbolji Vlatko, a ja sam najbolji Tadić, znaš. Znači, to je isto neka poruka i studentima i bilo kome. Nemojte imitirati, znaš, budi svoj, znači, ako pronađeš sebe, tu si najbolji. Ili najbolja, znači, nema tu... Tako da... Dobro, možeš da preneseš, molim te, Šerbeđi da se više opredeli, je li pevač ili glumac, ne, zauzima mesto, ono što se kaže. Pazi, Rade je jedan fenomen, između ostalog, zato što on je stalno sve bolji i bolji. Stvarno, on je stalno sve bolji i bolji. Ali sa njim, ja kad sam s njim, To je velika škola. Kad sam s njim na bini, taj, znaš, kako to funkcioniše, znaš. Da li smo mi u Raškoj za 200 ljudi u pretrpanom onom, ili smo u Sava centru za 4.500 ljudi, šta znam. Kako energija, čoveče, to je to o čemu ti... A i ti imaš tu energiju. Hvala ti. Da li je 20 ili 50 drugo. Ili 5.000? E pa to isto. Sam ja onda od njega, znaš, pazi, to je... Meni uopšte nije važno da li on govori nešto, da li peva, da li šta. Mislim, to je na neki način izvan te specifičnosti šta se radi, znaš. Nego je stvarno ta neka ljudska energija, neka ljudskost koju on ima, koja izlazi iz svega. I naravno možeš da kažeš, kao Rade, daj, kao, ne znam, kao zašto to pevaš. To ti je mnogo visoko, znaš, ili ovo, ono, isto kao što možda nije baš svaka uloga bila ista kao one najbolje, ali mislim da to uopšte nije važno. Sam odgledao, onako dok sam malo gledao i sve te stvari, da sebe nekako naštimujem za ovaj razgovor, odgledao sam čak i ovo Pre kiše, ovaj film i onu isto divnu muziku što su radili tamo i tako dalje, čisto ta Makedonija se nekako stopila i u mene i baš sam, kako da kažem, stvarno
lepe stvari kreativno mogu da se urade za tako jednu malu, eto da kažemo, pa moramo da priznamo i siromašnu i problematičnu zemlju, ali koja eto ima svoju dušu. Ali da se vratimo sada na ovaj tvoj zadnji album, Luka. Luka ime ili je čisto vezano za da kažem, ono što se kaže region, odnosno za Luka kao da je... Luka kao luka u kojoj pristaju brodovi. Da, to vidim je, da je mislim, to je rekao taj... da nije možda eventualno nekom po, ovaj, da za nekoga nekako vezano i tako dalje u smislu imena, da otkud znam. Tako da. Ne, čisto je, mislim, jedna vrlo lepa simbolična reč. Ja imam jedan album koji sam radio sa jednom... divnom makedonskom pevačicom Vanjom Lazarovom, koji se zove Lulka. Lujka, da, a Lulka, to je Lujka, to je drugo. A Lulka na makedonskom znači kolevka. Znači, to su neke reči koje... A imam isto jedan album za solo gitaru koji se zove Mirina. A Mirina, to je u Dalmaciji reč za ruševinu, za staru kuću, ruševinu. Znači, sve neke reči koje za mene imaju višeslojno značenje. Znači, Luka je u saradnji sa Yvette Holdsworth, koja je jako bliska osoba meni i sa kojom sam počeo da sarađujem pre 6 godina i u tom prvom periodu ti naši sastanci i ta naša saradnja nam je oboma bila kao neka vrsta luke, znači od nekog tog svakodnevnog života, od nekih drugih stvari, znači ulaziš u luku. Ja mnogo volim more i Jadran i provodim obično svako leto na jednom malom ostrvu, tako da ta čitava ikonografija koja je vezana za more, za brodove, za luku i između ostalog jedan od mojih omiljenih naših umetnika je Arsen Dedić, koji je isto Šibenčanin, znači iz Lučkog grada i koji puno u svojoj poeziji pominje tu simboliku. Znači, Luka kao nešto što je nama dvoma, ima to neko intimno značenje za nas, ali mnogo šire, znači Luka, znači ono mesto koje je sakriveno od nevremena, znači ono mjesto gdje smo stigli. Znači kad stigneš, ne znam koliko si ti putovao brodom, znaš, ti brodom kad si na moru i onda kad ugledaš to mjesto, znaš, negdje je, u daljini, pa kad lagano ulaziš. Vraćaš se kući, vraćaš se domu, sve. Da. Sve utočište u svakom smislu tako reči. Tako je. Spokoj. Tako da to je, znaš, to je u ovom slučaju ta neka, naš neka glavna... Da spomenemo, zaboravili smo da spomenemo i stvarno treba pozdraviti sve ljude u Nikšiću koji su organizovali isto taj, oni imaju taj tradicionalni, jel? Jednogodišnji koncert. Da, gitarski festival, to je festival gitare koji se obično održava u Nikšiću. Ja sam svirao tamo, zanimljivo, jedne godine su bila dva koncerta dan za danom, jedan sa Vlatkom, a jedan sa Radetom. Znači, ja sam bio ta spojnica između i onda su me posle izvoznog godina pozvali i ono, bilo je pitanje kao šta se radi sad, šta imaš, znaš, evo sad sam došao. Ali pazi, oni to vrlo lepo rade i ne želim da podcenjujem, ali ipak je Nikšić, da kažemo, jedno malo goštarsko mesto i teško bi sad ti mogao da sagledaš da će on imati tu snagu da iznesu tako jedan lep, dobar, široko, svetski, kako da kažem, festival i to svaka im čast. Apsolutno, da. I pazi, to vraćamo se na ono tvoje pitanje, znaš, kao mali smo, taj talenat i sad to što nam daje, znaš, ova savremena tehnologija, internet, komunikacije, to pomaže afirmaciji tih sredina koje ranije, znači ranije ono ako si hteo, pazi ja ako bi sad hteo da napravim neku karijeru, ja moram da živim u Njujorku, no ranije morao sam da živim u Parizu, pre toga morao sam da živim u Beču, sad možeš da živiš čovječe u brdu negde i s vremena na vreme da odeš, a
a da tvoj rad ono baš vibrira u čitavom svetu ako je dovoljno dobar i dovoljno zanimljiv. Ja sam čuo, mislim da je bila Shenandoah pesma, i veruj mi da mi, ne znam ni samo kako izašlo iz mene, da li sam ja tu citirao Eurythmics, ali sam ja rekao She must be an angel. Yvette ima jedan glas koji na neki način se transformiše iz njene violine, da u trenutku misliš da li će ona da zapeva ili da zasvira nekako violinu. I to je meni bilo fascinantno slušajući nju u celom tom opsegu ovog albuma, koji, evo, vidimo, i skoro 800.000 ljudi je pregledalo i čulo, i tu sam isto čitao te neke prelepe komentare. Da, iz čitavog sveta, čovječe, meni apsolutno nije jasno, pazi, nije to jedna stvar od 3 minuta, nema tu, ne znam, virtuoziteta, nema skandala, čovječe, nema govotinje, nema, mislim, kako to? Ti čita, te komentare smo čitali ona i ja često. Znači, ti vidiš da su ti ljudi preslušali koncert. Ej, mislim, da, sad kad ljudi nemaju strpljenja 10 sekundi tako, da tako nešto je, drže, tako, znaš. Tako da to je, i moram ti reći, to nije bilo, to je bio dobar koncert, ali to je daleko od naše najbolje svirke. Znaš, to je bio jedan dan vrućina, čoveče, ja nisam, znaš, snima se, znači ne može da bude air condition, bilo je 100 Fahrenheita unutra, znaš, ono, bilo je ono, malo, i ja gledam sebe i vidim ja sam ono kao, izgledam malo mrzovoljan tamo, ali sve jedno, ta neka energija se prenosi. Pa evo, vidjet ćete, naš sljedeći projekt će biti mnogo više posvećen njenom glasu nego violini, jer stvarno je nešto magično u tom glasu. I gledamo sad i taj neki spoj. Violine, da. Da, i gledamo taj neki spoj, kao ta Shenandoah je vezana za jednu makedonsku pesmu koja se zove Petro Petrolenko. Znači, imaš stvarno te neke potpuno udaljene izvore, znači neki vrlo, vrlo udaljen početni impuls. Znaš, ovo ti je neka kaubojska pesma, čovječe, tu iz Appalachian Mountains, a ovo ti je tamo, znaš, ono gleda u Šarplaninu, šta ja znam, u stvari, znaš, onda vidiš, čekaj, stani, pa nije to baš toliko različito. Znaš. I onda kad čuješ, i to je to što sam ti ranije govorio, tu nit kad prepoznaš, a pazi ovo, ili Kaleš Breanđo, čovječe, to zvuči kao kaubojska balada neka, da. Samo malkice kad je okreneš na drugu stranu. Tako da, sad baš radimo na tome gdje će biti mnogo više vokala, i bit će na ovom koncertu ovdje u Arkadiji bit će mnogo više vokala nego na CD. Ovaj CD smo htjeli da uradimo malo više kao instrument, da zatvorimo to poglavlje na neki način, i sad radimo novu priču. Slušaj, magičan si čovjek, ja bih volio da završimo isto sa nekim fantastičnim isto ikonama Božijim, a to su braća Teofilović. I kako se to, taj spoj desio? Kako ste tu vi sad? Tu hoću da kažem koliko je kod Yvette taj glas bio spojen, toliko su njihovi glasovi spojeni sa tvojom gitarom. Mogu da kažem čak da možda nisu oni toliko ni neophodni, jer oni sami sebi su magični i dovoljni. Ali opet, to obogaćeno vaše kako da kažem, obraćanje je isto tako nekako fantastično. Pa mi kaži kako ste se tu pronašli, kako ste došli do te situacije da radite, i da li ima tu još nešto da ćemo da vidimo u skoroj budućnosti? Pa ja se nadam. Uvek kad pričamo o Teofilovićima i uopšte kad pričamo o nekom mom prepoznavanju mog rada na teritoriji bivše Jugoslavije, Vlatko je tu bio vrlo, vrlo značajan. Znaš. Tako da ovi razni koji, kao ko je bolji, ko je ovo, ko je ono, znaš, video sam i neke komentare koji mi se uopšte nisu svidjeli, da
da nema Vlatka, niko ne bi znao za mene. Znaš, ja bi ovdje bio, radio bi možda neke eksperimentalne stvari, vamo tamo i znali bi me samo ovi neki ono audiofili, frikovi i šta ja znam. Vlatko je mene predstavio mojoj publici, mom narodu na neki način. I kroz njegovu saradnju, kroz saradnju sa njim, su ljudi isto prepoznali da pored toga, kao što i on ima puno drugih projekata, da pored toga ja radim i neke druge stvari koje su njima onda postale zanimljive. Naš prvi koncert u Beogradu, znači, mi smo snimili album Kruševo, koji je tako nekako u nekom podzemnim muzičkom počeo da se širi. Imali smo prvi koncert 98. godine u Skoplju, na Skoplje Jazz Festivalu, a drugi koncert je bio u Sava Centru 99. godine, u oktobru. I sjećam se, Vlatko kaže, znaš šta, mnogo velik Sava Centar, čovječe, to je 4.500 ljudi i samo dve gitare, nema ništa, on sad nekad otpeva neku stvar na koncertu, ono, dve gitare, još i on je tada isto svirao nylon string, dve klasične gitare. Treba, kaže, da malo da razbijamo. Kaže, upoznao sam ovu braću blizance, niko nije u tom trenutku znao ko su braća Teofilović. Šta misliš, kaže, da nam budu gosti na koncertu? Ja rekao, super čovječe, to nema problema. I sjećam se jedno, 2-3 dana pred koncert, da se nađemo sa Teofilovićima, da vidimo šta ćemo da otviramo. Da im damo, Vlatko je rekao da im damo a cappella da nešto otpevaju. Znači, radi se o jednoj velikodušnosti koje nemaju mnogi umjetnici, da se da taj prostor nekome znači nečemu što je on prepoznao i što je on verovao, i da otsviramo jednu stvar zajedno. I sjećam se, Sava Centar tamo negdje u nekom lobiju, kafiću, ja sam se upoznao prvi put sa Teofilovićima i kao, šta ćemo, kao, ajde, može Kališ Brenner, odakle ćemo Gedu Rava, i to proba je trajala jedno 2 minuta, zato što je bilo jasno da je sve na svom mjestu. I tako je to bilo. To je, postoji CD toga, zove se Live in Belgrade. Nažalost, taj CD je snimljen na DAT mašini. DAT mašina ima dva kanala. Imali smo dva mikrofona, jedan na jednoj gitari, drugi na drugoj gitari. Mikrofon na koji su Teofilovići pevali, odnosno ta dva mikrofona, nisu bila u tom miksu. I zato to nije izašlo. Postoji snimak negdje, video sam na YouTube, postoji zapravo snimak toga. Ali evo, dajem ti dosta dugačak odgovor na to kako je zapravo krenula naša saradnja. I onda, neko vremena, naravno, ostali smo, ono, sprijateljili smo se, ostali smo u kontaktu, ali tek nekoliko godina kasnije je se rodila ideja da nastupimo na Guitar Art Festivalu u Beogradu. A ja sam već ranije razmišljao, već sam ja čuo šta tu može oko toga da se radi, jer oni imaju vrlo jasno to što rade, vrlo jasno, i kao što kažeš, može da bude potpuno samostalno, ali sam ja tu čuo nešto šta, kako to može na neki način, ne bih rekao da se obogati, ali da se prikaže u drugom svetlu. Ja to radije gledam na taj način. I onda smo počeli da spremamo taj program, i bio je taj naš prvi nastup, i u stvari prvi razlog da pripremimo taj program je bio u stvari taj Guitar Art Festival. Sjećam se da smo nastupali u Madlenijanom u Zemunu, vrlo lepa sala jedna. I to je bio početak te saradnje. I onda smo odlučili, ajmo nešto da snimimo, gdje ćemo, šta ćemo, kako ćemo. Onda su oni došli u LA i ovdje smo snimili Vidaricu. Slušaj, zadovoljstvo i privilegija da pričam sa tobom, a i da uživo čujemo te ovdje u Los Angelesu, u ovom novootvorenom Srpskom kulturnom centru, je, ne znam, ono što se kaže, neprocenjiva, da čujemo i poznamo Ivet i možda se radujem tim nekim novim pesmama, pošto
Ja lično sam preslušao jedno 3 do 4 puta ovo tvoje, ne dok sam čekao u redu, nego čisto sam hteo da kažem šta je bila ona pre, šta je bila ona, jer pravo ti kažem, ovaj, tematski se opustim i ne razmišljam. Znači, taka je neka forma muzike. Jako me puno raduje ta tvoja popunjenost svih tih ljudi i karaktera, kao da si neki, da kažem, vrlo važan i bitan začin i u njihovim i našim životima. Tako da, puno ti hvala. Zadnje pitanje bi možda bilo, ko je bolje, ti ili Vlatko?